Članovi odbora, otvaram 30. sednicu odbora za kulturu i informisanje i konstatujem da sednici prisustuje 12 narodnih poslanika i da su ispunjeni uslovi za rad i punovažno odlučivanje. Pre toga želim samo da vas obavestim zbog tehničkih razloga. Glasanje će se vršiti podizanjem ruke. Isto tako, ne znam, u sistemu ćemo videti kada se neko bude javio za reč. Da. U redu. Obaveštavam vas da sam ovu sednicu zakazala u roku kraćem od 3 dana zbog potrebe da odbor razmotri predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 29. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Jedina tačka dnevnog reda je razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 29, koji se odnosi na Ministarstvo kulture i informisanja, koji je podnela vlada u načelu. Molim vas podizanjem ruke da se izjasnimo. Ko je za? Da li je neko protiv? Uzdržan? Zaključujem da smo jednoglasno sa 12 glasova za utvrdili dnevni red 30. sednice odbora za kulturu i informisanje. Obaveštavam vas da sednici odbora prisustuju Rade Vojnović, posebni savjetnik ministra kulture i informisanja, Snežana Stopa Stajić, načelnik odeljenja za ekonomsko-financijske poslove i Eli Kis Imić, viši savjetnik u ministarstvu financija, koje ovom prilikom pozdravljam i želim dobrodošlicu. Otvaram prvu tačku dnevnog reda. Poštovani članovi odbora, podsećam vas da je vlada 4. novembra 2022. godine podnela Narodnoj skupštini predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2022. godinu. Odredbom člana 173 poslovnika propisano je da pre pretresa na sednici Narodne skupštine predlog budžeta mogu da razmatraju odbori Narodne skupštine u skladu sa svojim delokrugom koji svoje izveštaje dostavljaju nadležnom odboru. Izvestilac odbora ima pravo da obrazlaže izveštaj na početku pretresa predloga budžeta na sednici nadležnog odbora. Pre davanja reči predstavnicima ministarstva, istakla bih da je predviđeno povećanje budžeta za Ministarstvo kulture i informisanja u odnosu na 2021. godinu u iznosu 16,23% i ovo je još jedan pokazatelj posvećenosti Vlade Republike Srbije u unapređenju oblasti kulture i informisanja i ovo je jedan od mojih osnovnih razloga, između ostalog, s obzirom na rezultate Ministarstva kulture u prethodnom periodu zbog kojeg sam odlučila da danas se zovem Odbor za kulturu i informisanje i sa zadovoljstvom pre svega zaista odnosno utvrdimo šta je to što je određeno kao budžet, jer mislim da zaista tu postoje određeni ozbiljni pomaci o kojima ovaj odbor želi da raspravlja. Molim predstavnicu Ministarstva financija, odnosno predstavnike Ministarstva kulture i informisanja da upoznaju članove odbora sa razdelom 29 predloga zakona o budžetu Republike Srbije. Molim vas da se prijavite za reč. Na početku bih pozdravio ceo odbor, predsjednicu odbora. Odmah bih rekao da je Ministarstvo kulture imalo vrlo konstruktivne razgovore sa Ministarstvom financija vezano za inicijalne cifre koje smo dobili za budžet sa zahtjevima za dodatna sredstva, sa odobrenim sredstvima i da smo na kraju vrlo zadovoljni sa cifrom koja je odobrena. Vi ste rekli da je povećanje 16,23% u odnosu na inicijalni budžet 2021. godine. U apsolutnom iznosu to je preko 2 milijarde, povećan 2,06 milijarde. Reći ćemo nešto i koje su osnovna povećanja i mogu reći da su svi sektori dobili određena povećanja, opet neki u manjem, neki u većem iznosu. Rekao bih još par cifara pre nego što pređemo na konkretne stvari, to je da je učešće budžeta za oblast kulture bez informisanja u odnosu na ukupan budžet Republike Srbije u skladu sa metodologijom koji koristi Ministarstvo financija 1,01%, a bilo je prošle godine 0,97%, ako računamo i informisanje, tu je povećanje, ove godine iznosi 1,12%, a prošle godine bilo je 1,10%. Budžet se stoji iz dve stavke, to je stavka 0,1, sredstva koja dolaze iz budžeta, od 14,77 milijardi, koliki je ukupan taj budžet za ovu godinu, 13,31 milijardu odnosi se na izvore 0,1, to je budžetska sredstva, a izvinjam se, odnose se na praktično ostali prihodi, odnose se u iznosu od, koliko je tačno, 1,029 milijardu. Znači 13,7 milijardi su 0,1 izvori, a 1,029 su sopstvena sredstva, veći su i jedan i drugi u odnosu na prethodnu godinu.
Ako pričamo o izvorima 0,1, 13,74 milijarde, povećanje je 15,50% u odnosu na prethodnu godinu i on se deli naravno na oblast kulture 12,28 milijardi i oblast informisanja 1,45. Sva ta sredstva su rasporedljena na nekoliko sektora, reći ću još par procenata da vidite da su svi sektori povećani. Znači, prvi sektor je sektor za zaštitu kulturnog nasljeđa, 4,75 milijardi, povećanje 6,78%. Drugi sektor je sektor za savremeno stvaralaštvo i kreativne industrije, 6,3 milijardi, tu je najveće povećanje, 28,18%, to posebno ću se vratiti na cifru koja je doprinjela ovome. Sektor za međunarodnu saradnju i evropske integracije u oblasti kulture, 753 miliona, 16,82%, i sektor za informisanje medije, 1,45 milijardi, to je povećanje u procentima najmanje, 0,12%, ali u taj sektor dolazi i projekat Evropska prestonica kulture Novi Sad. Veća sredstva su dobili prošle godine, odnosno 21. u odnosu na 22. tako da kažem, i taj sektor je doneo povećanja. Najznačajnije povećanja u odnosu na proteklu godinu, ne krećem po apsolutnim iznosom, po veličini, ali prva stavka, što nam se naravno složilo Ministarstvo financija, odnosi se na finansiranje delatnosti zaštita biblioteke Srpske patrijaršije, muzeja i arhiva Srpske pravoslavne crkve, 15 miliona za narednu godinu, ali je predviđeno i za 23. i za 24. godinu. Druga stavka je bila podrška obavljanju matične delatnosti ustanovama zaštite, to je u skladu sa zakonom koji je donesen 22. godine, zakonom o muzejskoj delatnosti. Oni su dobili određena nova zaduženja, matičenje određenih njihovih poslova, trebali su im dodatna sredstva, mi smo planirali dodatna sredstva, tako da je ukupna i ono što su imali protekle godine i ovi novi poslovi, 18,5 miliona je predviđeno za tu namenu. Najveće povećanje se odnosi na podršku za produkciju i umetničko stvaralaštvo, praktično to su podrška investitorima, stranim filmovima, stranim ovim investitorima koji snimaju ovde filmove, serije i ostale multimedijalne proizvode, povećanje za 1 milijardu. Ova je inače stavka ranije bila u Ministarstvu za privredu, prošle godine je prebačena sa 700 inicijalnih miliona u Ministarstvo kulture. Ta cifra od 700 miliona datira od dalekih pre 4-5 godina, umeđu onemu se stalno dolaze novi zahtevi, nove filmačije koje snimaju, ozbiljnije serije, ozbiljniji filmovi, neophodno su povećanja. Ove godine ministarstvo nam je izašlo u susret, povećalo za otprilike za milijardu, tako da ćemo imati na stavki 1,7 milijardi. Inače, mi već sada imamo 2,5 milijarde podnetih najavljenih zahteva za te filmove, tako da nešto će biti završeno sledeće godine, nešto će biti naredne godine i u svakom slučaju njima se vraća 25% ako su manji projekti ili 30% od kvalifikovanih troškova. Znači, oni imaju tačno troškove koje ostvari ovde, potroše prvo ta sredstva, kvalifikuju se, revizor potvrdi ta sredstva i vraća im se praktično 25 ili 30%. Na kraju to dođe na neki način povraćaj PDV-a, jer oni potroše, kažem, više od tih, nisu svi ni troškovi kvalifikovani, imaju neke limite i to je sad neka procedura i detalje u koji ne bih zamarao ovaj skup. Novi projekat, to je Prestonica kulture Srbije, predviđeno je 300 miliona za sledeću godinu, za one naredne godine čak i predviđeno je 400 miliona. Naime, paralelno sa ili na neki način inicijativa za ovaj novu programsku aktivnost bila je ta Evropska prestonica kulture Srbije, Evropska prestonica kulture što je Novi Sad. Paralelno mi smo napravili program da imamo i u Srbiji jedan grad koji bi posebno mimo konkursa koji i dalje imamo gradovi u fokusu, gde je i ove godine predviđeno 349 miliona. Znači, jedan grad bi posebno aplicirao, na konkursu su javili nekoliko gradova, izabran je Čačak za 2023. godinu. Znači, posebno će mu se dati 300 miliona da sredi svoje i pozorišta i muzeje i tako dalje.
on naravno obezbeđuje i sopstvena sredstva. Kažem, vrlo dobar projekat, vrlo bili su interesantni aplikacije za ovu godinu, bilo je više gradova i hoćemo da nastavimo i sledeće godine, 22. da izaberemo sa 24. Znači, jedne godine se zabere, financira, pa bude one tamo godine. Kada su u pitanju indirektni korisnici ministarstva, mi imamo tu nekoliko kapitalnih projekata. Postojeći kapitalni projekat imamo Belo brdo u Vinči, to je projekat od otprilike 415 miliona, on već ima opredeljeno od ranije 97 za ovu godinu, ali imamo i dva nova kapitalna projekta, to je sređivanje i sanaciju objekta Arhiva Jugoslavije, ukupna vrednost će biti oko milijardu, za sledeću godinu je planirano 200 miliona, a ostatak da bude 23. i 24. godine. Mi smo imali ideju, odnosno njihov zahtjev je bio da budu sredstva malo veće, ali opet uvažavajući neka ograničenja budžeta i realnost, za narednu godinu inicijalno je opredeljeno 200 miliona, pa ćemo vidjeti eventualno kroz rebalans, ako bude bilo sredstava, da se malo više potroši ove godine. Drugi kapitalni projekat, novi koji se uvodi, to je Caričin grad, znači konzervacija, restauracija i prezentacija arheološko nalazište Caričin grad u opštini Lebane. Ukupna vrednost je 367 miliona, 102 miliona je predviđeno za sledeću godinu i 23. i 24. godinu ostatak. Planirano je da ovaj projekat ispuni, odnosno da se plan je da će svi uslovi za nominovanje za listu svetske kulturne baštine biti ispunjeni u toku sledeće godine i da ćemo aplicirati kod UNESCO sa ovim projektom u sredinom sledeće godine. Kažem, ostalo su, znači ostale pozicije su povećanje, između ostalog imamo i za ostale konkurse, mi već imamo tamo određena sredstva, pa smo i za ostale konkurse, kažem, dobili neka povećanja sredstava. Na kraju rekao bih da je, sumirajući sve, da nam je ovaj budžet razvojni pre svega, imamo i nekoliko novih projekata, imamo i kapitalnih projekata, da je promotivan, opet gledajući sve šta financiramo i te konkurse i u domaćoj, za investitore u zemlji i u inostranstvu. Zatim, rekao bih da, i kažem, to cifre govore, da su u svim oblastima za koje je nadležno ministarstvo da su ostvareni pomaci, da će sredstvima iz budžeta koje su sada predviđena biti omogućeno stabilno finansiranje svih ustanova kultura koje su pod ingerenciju ministarstva kulture, da, kažem, da su, bile su želje možda malo i veća, ali da je ovo neka realnost, koje u odnosu možda na druge korisnike i na druga ministarstva je veće, ali mi smo, kažem, na kraju stvarno zadovoljni, tih 16,23 što ste vi rekli na početku je priličan pomak i na neki način potvrda da se ono što je ministarstvo radilo protekle godine je prepoznato i podržano i za naredni period. Zahvaljujem se. Sami ste rekli ključnu reč, a to je da je budžet Ministarstva kulture razvojni, što čini mi se osim prošle godine, ne znam da li smo u nekoj prošloj bliskoj istoriji imali priliku da vidimo i ovo je stvarno zadovoljstvo da i Srbija postaje, odnosno vraća neki epitet filmske države i filmskih gradova. Ja sam iz Pančeva i vrlo dobro znam koliko nam je filmska industrija važna za razvoj turizma i na kraju krajeva i privrede. Ja vas molim, ukoliko imate pitanja, da ih postavite. Pre toga molim predstavnicu Ministarstva financija, odnosno predstavnika Ministarstva kulture i informisanja da... Samo ne, kod predstavnicu Ministarstva, ali kisim izželi nešto. Aha, da li vi želite još nešto da dodate? Pa ne. Pa ja bih rekla da je... Da li neko članova odbora želi reći? Ukoliko ne, predlažem da odbor predloži Odboru za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava da prihvati u načelu predlog zakona u budžetu Republike Srbije za 2022. godinu, razdeo 29 Ministarstva kulture i informisanja. Stavljam ovaj predlog na glasanje i molim vas da se podizanjem ruke izjasnite ko je za. Da li je neko protiv? Uzdržan? 13 za. Ukoliko ne, dakle...
sa 13 glasova za, jednoglasno smo ovaj predlog usvojili i zaključujem na ovaj način glasanje i za izvestioce odbora na sednici Odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava predlažem narodnog poslanika Miloša Terzića. Da li neko još možda ima neki drugi predlog? Ukoliko ne, molim vas da se u ovom predlogu izjasnimo podizanjem ruke. Takođe, jednoglasno zaključujemo da je za izvestioca ispred odbora za kulturu i informisanje za sednicu odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava određen poslanik Miloš Terzić. Zaključujem na ovaj način glasanje i odnosno sednicu, 30. sednicu odbora za kulturu i informisanje. Želim samo da vas obavestim da je vlada juče i usvojila predlog zakona o kulturnom nasleđu koji smo takođe dugo čekali i zaista to je jedan deo koji će urediti i tekako sve ono što predstavlja naše bogatstvo kulturno u Republici Srbiji i ja se nadam, s obzirom da je to u redovnoj proceduri, da ćemo kroz dve nedelje ubrzo raspravljati upravo na ovom odboru i na tu temu koja je izuzetno važna. Tako da vam sa ovom prilikom zahvaljujem se predstavnicima ministarstva, zahvaljujem se narodnim poslanicima i bit će zaista zadovoljstvo i u plenumu raspravljati o budžetu upravo za i ovaj deo koji se odnosi na Ministarstvo kulture. Hvala vam.